I poslijem ovdje Robert iz Let's Play, Robert i konačno nastavljam ovu mapu posle. Pa nemam pojma, totalno sam zaboravio za ovo. Ne DR! Pre 3 mjeseca sam ovo snimao, tako da, lepo. Šta je ovo, pa ako niste znali, hint ne treba još. Pa treba da pronađem dugman i goldove. A u bok na vazu, ja sam mi zaboravio što se radi. Nema ništa. Dobro. Ovo je, nadam se, pretposlednji video u 2018. jer planiram još i preživljavanje da snimam. Da li će ovo uspjeti? Opa! Da li to mogu... What the fuck? Zašto je ovdje... Okej. Ne znam, ako ne stignem... Eto. Gdje mogu ovdje? Eto vidiš. Ako ne stignem da izbacim... Ma da ima još 4 dana do... nove godine, tako da ne brinem se ja. Tako da ovo ako izbacim danas bit će od... vidi 6. Čekaj, jel to treba onda ovako da vrati? Vidim šta si radio. Čekaj, jel mogu ovako? Možda i može ovako. Okej, važi. I sad treba ja da se vratim. Koliko je? Ovo je jedan gold. Tako da. Treba još mnogo. Kako čitujem sistem, sada... Opa, Ček, ti mene zezaš. Nadam se da nije bug, da ne budem da stražim 3 godine i da ne nađem... Zato što je to bio bug. No, nema veze. Vidiš, kako si me, znači, s onim tamo šestom... Sam skontao, cake. Kljas. Opa. Još jedan gold. Još jedan. Ajmo. Otvori ga. To je to. Imamo 3. Lepo sad. Ovo mi izgleda ako neko... Jaje prvo, ali to je pre srce ili ne? Vidi, recimo torš. Pojeći ću na bright da se vidi. Jer ovako... Baš je težo. Mada ja volim ono da igram na... Ne, na bright, znači ne na bright, nego na moody, eto. Ne znam zašto bi ova zgrada tu šta je da je postojala ako nema ničega. Toga da je verovatno nešto skriveno. Nadam se, ne želim da ostavim tu 3 sata. Čekaj. Sranje, znam šta tu treba raditi. Ne, to nije bila Jasrštajn, ova referenca. Ali ne, stvarno, ja sve sam, ne znam, da li uopšte snima, nisam ga uopšte gledao, mislim, možda sam čak i subovan još, ali, fuck! Ovo će da potraje, sad ako uspijem. Opa! Opa, to je, ne mogu da verujem da sam uspao. To je, Epic style, nešto. Realno. Vidi 6. Da li ima ovdje još nešto? Ne želim da padnem, da umrem, pa... ono još ima još nečeg ovdje. Pa onda da propustim, pa onda da se opet peljem. I... kakve sam sreće, ne bi uspeo opet tako da uradim. Sick moves. Dobar, bar još jedan gold. Mada, ja i dalje mislim da bi sad trebao 5 golda da imam. Ali... Tako da, ne znam, ovdje na dnu nema, valjda ne mogu. Ne, samo, još nisam istražio da li ima ovdje neka rupa. Čekaj, vidiš ovu strelicu, oho, šta to znači, da li treba da se bacim? Ne, šta, aha. Vidiš. Inače, ustao sam prejedno sad, ne, tačno sad vremena da se gledam. Pa, možda mi i dalje onakav čudan glas, mada ja i ovako obično znam da pričam u video. Nisam hajpovan, mada u prošlom sam bio dosta hajpovan. Gdje je to? Ne. Znam šta treba raditi. Opa, to je to, čekaj.
Da li ima nešto? Ne. Aha. Vodeni parkour. Šta kaže? I'm cool. Jel? It's cool. Kasper and Jeremy is cool. A, lepo. Opa! Dobar. Ima 2, 6. 1. I... Pa... O ne, ovo je trept 6. Zašto stavio onda ovaj trept? I nema ništa u širinicu. Da. O! Vidite ovo! O, vidio. Vidim. Samo. Šta to radi? Ne znam. Ne bi znao reći. Mislim da znam što je uradio. Ne, slučajno. Ali... Da! Aha. Kako sad do tamo doći? Kom tam treba ovo da se radi opet? Opa, i... Sada treba stisnuti to dugme. Stisni i vrisni. What the f... Ne seri da sam uspeo iz prve. O, pa mene danas mnogo Kenjava, ja vidim. Al, 7 imam. Još jedna ili dve. Jer, kao što sam rekao za ovaj 6. Ne znam zašto stavi prazno, to mi je totalno... Ne znam. Da li se sad stvorilo? Nije. Ništa, odustajem. Već dobrih 30 minuta ovdje istražujem, tako da... Idemo hint book. Da, imam samo 7, tako da... Ili mi jedan fali, ako uključamo taj. Ili mi dva fale, ako taj stvarno ne treba da bude. Da, važi, noob sam. Da, ovdje ima barijere. A jeste. Znači, tako sam u stvari treba da donijem do onog dugmeta. A jeste, kako sam mogao da znam, to je bez priše ekstremno. Znaš, ali sad treba da... Neka probat ću da odem do tamo, možda nađem nešto. Neću ne da pokušavam, tako da... Idemo dalje, šta kažem? Okej. Šta radim? Pa ovo sad ću i ovo... Zanima isto. Čekaj, kako si ti? Da. Kako si ti zamišljao da ja dođem ovdje i onda da dođem ovdje? What the fuck? Možda sam trebao ovdje kao da skočim. Odavde, pa negde vamo i onda da kliknem dugme. Nemam pojma. Al, ovaj hint baš i nije nešto koristan. Zašto? Pa jednostavno, ne objašnjava kako treba, mislim, engleski mu nije dobar, tako da, ajde da dođemo s spektatora. Dobro, ovo i jesam pokupio. Samo, dobro, ovo je prazno, vidi ove ostale. Samo sad ću ja da nađem ostale desu. Čekaj, kako si ti mene... Aha. Da. Da, naravno. Našao sam još jedan gol, da, vidiš kako znam da igram, kako nisam skontao da je ovo, pa da. Prilično je slično. Ali od kada je sad gold u šalkerima? A jes. A jeste! E, ali gledao sam ga da li je tu gold. I kliknuo sam ga celo vreme. Ali, vidi. Ovo sam radio i nisam ga otvorio. Kako ga nisam otvorio? I tako dva puta sam radio i nisam ga našao. Daj čoveš. Dobro je ništa, pobedio sam mapu, vidiš. E, kakav sam ja kralj, vidi. Opa. To je to. Znači, ja sam pro, ja sam pobedio, nisam koristio. Thanks for playing our map. Pa... neki elementi nisu baš dobro osmišljeni, da budem realan. A dobro. Map made by... Nopal A4. Minke. Be like ya mami. Da. Lepo. Check out our channel... of our friends. Da. Šta dalje ima tu? Check Nopal's channel here, pogledaj ću. I, watch the map in game of 3. Wow! Al, znate šta je tradicija? Da je moj TNT. Prvo! Krećemo odavde. To mora, to znate da je tradicija, to, naravno.
O ne, slučajno sam, slučajno sam ignajtovo. Zbog onog glupog prešplita, ne znam, baš. O da. Ne vide se eksplozije koliko je. Čovjek, već gotovo. Nije moguće. Wow. Ok, ništa, sad ću još da nastavim. O ne, ne opet, nemoj. Šta? Zašto je krenuo? O ne. Mislim da je lava ignajtovala. I ja mislim da je to oficijalno, to ne znam kako ovo nije puklo. Ali, let's go, čekaj, flas, i sada, pravi vatromet. Ono, nova godina, razumete, hehe. Ali, ne znam zašto ono, mislim, prvo je bilo moja greška što sam ja nešto sam zezal. A drugo je samo signajtel, verovatno negdje bila lava i ono fljas ode sve. Tako da, da, ode drvenica koja nije se dovršila. I čekaj, aha, još ovdje kuća, aha. I da, to je bilo onaj snežni nivo i ovo nije počelo da puca, zašto nije? Fljas, da, sas, to je to, to je to. Ali zašto neće da pukne? Ovaj barijere čini se baš smetaju. Nema to problema, sad će da pukne. Samo nadam se da će do ovdje dolazi. Raz, o da. Da li će do dole da stigne? Jeste, oće, ahaha, to je dobar. Ode. Wow. Ja sam stvarno ovo uništio. I čini se da nije ni jedan TNT ostao. Svaka čast. Samo ono, naravno, ostaje negdje TNT ovako. Zato što ga nije uhvatio. Dobro, hvala što ste gledali ovaj video, ovaj serijal i ovo sve. Mislim, jesam li ja ovo uopće snimao 5 mjeseci? Pretpostavljam da jeste 5 mjeseci, tako da. Da, vidim ja sam u sljedećem videu, verovatno još jedan video u 2018. preživljavanje. I joj, tako da, vidimo se. Ajde, boys, ćao.